Inicijativno, samo inicijativno da niko ne ide, nego samo sad za policiju. Samo da kooperativno idemo. Zajedno, znači nema niko sam, sve idemo. Znači napravili kulum u dva navrata, pa je onda bilo malo nemirno, ali dobro. Uspjeli smo. Nisam ulazila u dvoranu, mi smo bili gore kana, pa vam kažem kako prolazi su bili ovi keveti. Tako da, tu nas je bilo sigurno nekih 30-40. Nije njoj super bila. Je. Ture. A šta šitiske? Je. Eto, i to smo došli. Da. Sretnica, što ste se skopali. Jesam, mislim kad već nisam stigla na posao jutro, onda mi je sve jedno, hoćemo mi doći u 2, 3, 5. Pa Foksića zbog tebe.